Prvo da nam kažeš kako se zoveš. Ja se zovem Sergej Stanimirović. Sergej, reci nam sada šta da tebe znači, ti si imao sreću i dobio si česnicu. Pa, ne znam kako da objasnim, ali vrlo sam srećan. Jel imaš neke posebne želje za ovu godinu? Ne. Pa bar neku želju mora da imaš. Da ti se imaš. Ne moraš da nam kažeš, bitno da imaš želju. A onako, kaži nam šta, onako drugo nešto želiš. Pa, želio bi da... Da ljudi budu srećni. Da. I dugovečni. I dugovečni. I da... I volio bih da svi za uvek žive, da nikad ne umru.